zvoni telefon, zove me jedna žena iz Slankamena, koja je bila redovan gost kod mene. Dobar dan, Mihajlo, ovdje ta i ta, ovo gospođo, otkud vi? Ona je imala nekog, pošto ona je bila, da li ona razvedena, da li je udovica, jebem li ga, to nikad nisam saznao. To je mati od ovoga koji sad ima te velike kamione. On je Crnogorac i ona je Crnogorka. Ne znam kako se on preziva što ima kamione u Slankamenu. Ovaj, to je njegova mati. Da li je ona raspuštenica, preć biti raspuštenica nego udovica? Imala je nekoga švabu, švalera koji je dolazio 2-3 puta godišnje tu kod nje. I onda su oni izlazili. Uvijek je ona naručivala kod mene 100 da joj ostajem za njega, za nju i za još koga oni dovedu. I bili stvarno pravi gosti, jel? On je baš bio pravi švaba taj njen. I zove ona mene, ne mogu sad setim imena, zove ona mene, Mihajlo, kaže, gospođo, otkud vi? Ja sam mislio, ona zove za mesto. Ja ovo kažem, Mihajlo, mi imamo u Slankamenu velik problem. Kažem ja, kakav problem? Kaže, evo, Hrvati su stavili, jer oni imaju u Slankamenu, Novom Slankamenu, da, Novom Slankamenu, to je ovaj gornji, dole je stari Slankamen kod Dunava, imaju Novom Slankamenu, oni tu imaju Hrvatski seljački dom. I tu ima dve crkve, srpska i hrvatska, u Novom Slankamenu, u starom misli da ima samo srpska, nisam siguran, a nije mi ni bitno. Kaže, evo, stavili su šahovnicu, skupilo se nju, tu njih par stotina, kaže, možda ima i hiljada. Nije i bilo hiljada, ali nije bitno. Kaže, sinoć su isto pevali hrvatske pesme, bila je milicija i oni su miliciji prevrnuli stojadina. Tad je milicija imala stojadine. Pa šta je milicija reagovala kako? Ništa, kaže, ispravili su stojadine i odšli za Indiju, nisu više ni došli. Evo sad ponovo, kaže, se okupljaju. Zastava stoji i dalje, kaže, Srbi ne izlaze na ulicu. Srpske pičke poplašili se, razumeš? Pa ako ima 1000 Hrvata, ima i 1000 Srba, mater mu jebem u pičku da mu jebem. Tu su sase koje su čisto srpsko, tu je stari Slankamen koji je maltene srpski. Pa više je bilo u to vrijeme Srba nego Hrvata u Slankamenu. Pa mamu, a vjeben kad se oni mogli skupiti što se vi Srbi niste skupili pičkava matra, pa im se najebali mame. Ne, niko od Srba nema, svi se pičke skupile. Kažem, ja rekao, dobro, rekao se, gospodje, ja ću to sada vidim. I ja okrenem telefon policije u Novom Sadu. Dobar dan, Mihajlo Ulemek je ovdje, zovem sa broja 312-800. Nije mi bio tada 310-008, 312-800 bio moj broj. Imam ga i danas, jel, ali nije toliko upotrebljava se. Izvolite, ja bi da mi date nekako odelenje državne bezbednosti, jer po meni ovo je za državnu bezbednost. Kaže o čemu se radi, ja ispričam. Kaže, gospodine, nazvaću vas ja za jedno pola sata, sat, ili ako ja ne zovem za sat vremena, nazovite vi. Međutim, prošlo je to pola sata, 45 minuta, zvoni telefon. Verovatno je sad on teo i da proveri da li ja stvarno, ali dobro on to i proverio u imeni kad je video Mihajlo Ulemek, stara Pazova, taj broj jeste taj. Zove me taj čovjek i kaže, vidite, gospodine, ja sam okrenuo moje rukovodioce i oni su rekli da oni znaju za jučerašnji slučaj, ali da oni sad ne mogu to da rešavaju, da će to da reše sutra preksutra. Da će to, već se zna za taj slučaj, da će oni to rešiti. Ja kažem, dobro, gospodine, hvala, ali ja ću rešiti na tom na moj način. Ka nemojte da pravite neki, ne, ja ću to na moj način da rešim. Hvala, doviđenja. Ja sam sad tad u nelegalnom posjedu, imao jedan pištolj tetejac, imao sam jedan crnogorski vojni, crnogorski onaj veliki kolt, takozvani gaser.
koji je potpuno ispravan bio, održavan kako treba, čekao je rat, jel, pa su ga održavali. Ja to gasera napunim, stavim kod šofer šajbe u unutrašnji deo kabine u 123-ku Mercedesa i da krenem, staje kombi i izlazi moj prijatelj Mirko Sirković, zvani Sirko, poznati dreser pasa u Beogradu i široj okolini. Gdje ćeš ti? Kam ja mani me u pičku matru? Šta ti radi ova utoka ovdje? Reku, ima i ovdje jedna, ja tetejica za pojas, ovo gore. Ma kaže, imam problem i ja mu kažem šta je. Ne, ne, stani, idem ja s tobom. Ma koji? Idem ja s tobom, samo čekaj. Otvara on vrata od kombija, izlazi Vučjak, nikad nisam vidio većeg ovakav. Kaže, ovaj Vučjak je dresiran, jer tad je bilo ta sranja na Kosovu i on je dresirao, kako kaže Šiptar, tako ovaj skače. I on otvori vrata i Vučjak sedne pozadi, Sirko sedne pored mene i mi zoslankame. Odemo tamo, kad stvarno Bog te jebo, mnogo raje. Stanem ja, poznaju mene bar 20% njih tamo slankamenaca, nije to daleko. Sad se odavde 7 km, tamo 7, 8, 15 km, znaju me, išao sam i kao mlada igranke i moji rođake tamo Živiće i šta ti ja znam, Radomiroviće. I ništa, oni se začutali, gledaju mene, ja izađem, pogledam okolo. Sirko izvede psa, ja kažem, idem ja kod ove žene. Kaže, ja ću ostati tu. I Sirko ostane tu med njima. Niko Sirku nije prišao. Ja odem kod te žene, sede tamo jedno 4-5 Srba koji su dolazili kod mene u kafanu. Bolje da i ne zovem, 4-5 srpskih pičaka sede tamo i ona je tu. Ne mogu da se setim imena, znaće ovi ljudi na koga mislim i slankamena kad kažem da je sin ima te kamione MB Trans i slankamena, ima one crvene Mercedese i on je sad glavni biznismen u slankamenu. Ne mogu da se setim, Crnogorci su uglavnom. Ja ulazim unutra, jao Mile, vidi šta je. Pa reko, vidim, a šta vi sad ovdje, vi sad plačete. Pa šta mi da radimo, kako što da radite, skupite se i vi pičkama. Pa naš, pa nema, pa ovo, pa ono. Dobro, krešći, ja to nema problema. Samo mi recite, ko je tu glavni od tih Hrvata? Pa kad ne znam koga znaš, pa znam njih dosta je beš i mater. Znam ove braću, ove, ne mogu sad setim i njih u pičku materu, znam reku Kudu. Pa kaže, Kuda je jedan od glavnih. Pa što mi ne govoriš, a to je neki Rajković, Iva zvani Kuda. Idem ja sad kod njega. Sad se ja vraćam od njene kuće, prolazim kroz ovu masu i Kuda je 4-5 kuća dalje. On ima dve kuće velike. U staroj kući mu je živeo otac i mati, a u ovoj novoj on živeo sa ženom i troje dece, ima dve ćerke i sina. Ja ulazim unutra, sviram. Nisam ja znao da je to sve organizovano i da su kod njega već bili Skenderovići i Subotice, braća Skenderović, Hrvati i još jedan tamo ti mađarski i hrvatski ti, da kažem, rukovodijac su bili kod njega na sastanku. Nisam ja to znao, posle sam ja to čuo, inače bi ja ušao unutra pa im jebo malo mater tamo. Ja sviram, izađe Kuda, au Mile, otkud ti? Pa reka, eto, navratio. Ej, prijatelju, volim što te vidim, kakvi smo ja i ti prijatelji. Ti iznosiš šahovnicu u sred Srema, u sred Srbije, iznosiš šahovnicu i mi prijatelji, kakvi smo mi prijatelji? Mi nismo nikak prijatelji. Vidi, sad ja sam tu folirao, džukela sam i ja, jel? Ja kažem, vidi Kudo Rajkoviću. A on gleda onaj pištolj. A gleda meni za pojasom pištolj. Vidi Kudo Rajkoviću, da ti nešto Milo vile me kaže. Idi lepo sad među one tvoje šokce i kaži da skinu šahovnicu, dajem vam rok sat vremena. Ako vi to ne uradite, nije problem.
Ali večeras, ja sam već na vezi, viš da imam pejđer, i već sam na vezi sa taksistima, između 100 i 150 taksista će doći u grad Slankamir iz grada Beograda. Pola hrvatske kuće će da goru. A ja sam zadužen za tebe. I samo mi je jedna stvar žao. Jedne stvar mi je žao. Pa kaže, šta Mile? Što ti je čerka se već udala i živi u Zagrebu. Ona će mi uspjeti da pobegne. Znači, sve ću vas pobiti. Sve ću vas pobiti u kući. Ne bi ja ni pobio, ni to uradio. Niti sam ja zvao taksiste. Kak je taksiste? Ali idem na foru, komu jebe mater. Znaš, strah je strah, jel? Pa Mile, pa nije dotle došlo, došlo je dotle. Ti znaš gdje se može istaći hrvatska zastava. Može se istakneš ti u kući ovdje, stavi tvog svetog Antuna, jeboton, kao što si ja stavio mog svetog Jovana. Niko ti to neće zabraniti, ali u kući ga drži. A ti da staviš u sred Srbije, sada kad je već počela se gužva i da sere, da staviš u sred Srbije šahovnicu, da pevate ustaške pesme, pa nećete i pevati ovdje mamicu vam jebem. Kudo, ja i ti smo završili, ja sedam u kolaju, rikvers, izađem napolje i odem u kafanu Lovac. Ja sam poručio kafu, u to vreme sam pušio, pio dosta kafe, 40 komada, nadam sam palio, još nisam popio kafu. Dolazi jedan klinac i svička Mile, jesam. Ajde, zove vas, kaže onaj vaš prijatelj sa onim velikim kerom, kaže, šahovnicu su skinuli. Odem ja tamo, Sirko već krenuo prema meni, seda u kola, opet ja prođem, nema sad tu ostalo 15-20 ljudi, šahovnica skinuta, pokupili se razlaz.